Dok ja nađem jebanu kuću, pičku materinu. U Ricky Games imamo problem. I veliki problem. Ja tražim kuću. Kuću tražimo 100 godina, to nam je problem, ne može nađemo u nas tamo. Nemoj da ideš od te kuće, gdje si sad. Da kopam malo tamo. Screenshot, da vidim gdje, koje su koordinate. Tako. Koordinate su... Ajde, učitaj se pizda li ti sestra. Pizdala ti sas. Pizdala ti sas. Pizdala ti sas. Pizdala ti se sas. Pizdala ti se sas. Ja, to je 200 nešto. I igramo i dalje, da. Koliko treba vreme će se kupiti kao? Ali možda je dovoljno, možda ne. Možda jeste, možda nije. Sad ćemo da vidimo. Unutra. Ja mislim da neće imam dovoljno, a možda i hoće, sad ćemo da vidimo. Ostala nam 15, 14. Imamo dovoljno. Moram da jedem. Tako. Ali nemamo dovoljno. Sad imamo. Ja ovdje ubijam ovu pličku. Meni treba puno kamena za stepenicu. To. Bar idem u rude da kopam da kopam kamen. Ja odem do kuće. MC. Kako preživjeti to? A treća epizoda kako se zove beše? Izgleda da smo izgubili bunker. A nazvali šta ćemo? A tamo imamo dobre stvari. Jedino što rudi i kurac. Sad ću da probam vrtić. Stepenice. Ja, Minecraft. Screenshots. 256, 257. čekaj bre. O, to je onda van. Jo, kako volim. Nije. Kad dođeš kući Gdje da van? vidiš kakav je krov. To je moje mišljenje. Mnogo mi se sviđa taj krov, ali ja moram da palim ko budala neka. Moram držim shift cijelo vreme. To je jako teško, nije teško. Dok je nađem, treba 1000 govna. A tamo nam je hrana i sve. Izgleda da se našla. Ja imam hranu. Kurac? Jesam. Pa i film. O jebem ti skeleton, što ne gori.
dan? Jel kod tebe dan tamo? Molim? Jel kod tebe dan? Ej, kad završim ovu epizodu, ja više neću. Samo da izbacim nešto. Da, taman. Znači imam vremena da napravim. Kuće kamp. U pičku materinu, gdje sam ja? Ne, si ti gdje kuća? Jas. Izgleda da si dio mjesta. Velike probleme. Okej, ti prekinu snimanje. Nisam. Što? Idi kurac. Samo Kuram sa rukom, ga. neko sranje. U rupu moramo zatrpamo, gledaj koliko. Ću panem, brate, pa ću se cip. Gužu ću da uvužem. Aaa, što me nervira. Sve što pogrešam ću da... Ja ušao u minus u pičku materinu. Neđe da nađemo. Našao sam. Ja ću pokupiti samo hranu. Pokupi. A? Pokupi. Imali smo 3 šteka. Tako. Ja pravim Idi, to. Eto. Aaa, koji bagoj. Sad dok se ja teleportujem do tebe. Nemoj da praviš ruki. Ću da pravim, mnogo lakše si znaš. A što me nervira bagoj. Tu čak ću da pravim kram. Se ja zezam. Imaš kram? Čekaj da uzmem u. Tu ga nađemo u inventaru, pun mi je. Ja sam pokupio i često, sam da znaš. Imali smo onih 2, onaj 1 i krevet. Sad tako. Čekaj da uđem u kuću. Drva imamo. Pogledaj sada. Na kako će fut izgleda sad iznutra. Ovako. Tu. Čest. Pa tu. Pa da A dugo napravimo. da ne bude spavno, brate. Pa ovdje pećnicu. Glupo je to. Nisu spavni kočići, stavljamo samo... Hranu i to. Ovako. Neću prekidam. Dobro. Jebem ti. To bi bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Prijavite Ćao. se na kanal i moj na Milanov. Moj se zove Mickey Games. Moj se zove Ricky Games. I slušajte. A se prijavite. I... Fuck. Ćao!